treba reći da je 75 godina mnogo i za život, a tek za firmu jednu u ovakvom obimu je stvarno prevelik zalogaj. Mi smo izdržali veoma teške trenutke i godine, ovi mladi možda to i ne pamte i ne znaju, možda iz priča svojih roditelja, ali mi stariji koji smo eto stigli do penzije, maltene, pamtimo i takva vremena. U zadnjih 10-12 godina mi smo uspeli da se vratimo na jedan kolosek možda bivše slave i računam da će ovi mladi da nastave tim putem i da stvarno mogu da se sutradan pohvale da su i oni doprineli ovom gradu i ovoj fabrici, da isto kao i mi svoje porodice izdržavaju, svoju decu i školuju odavde i da jednostavno nastave tu tradiciju. Tradicija slavljenja našeg dana fabrike traje od postojanja petoletke. Mi smo jedini zadržali posle gašenja praktično iz stečaja petoletke taj običaj i meni je stvarno drago što sam na ovom mestu danas ovde i da mogu da kažem da sam delom i svojim uspehom i sa mojim menadžmentom uspela da fabriku vratim u neki položaj da svi imamo danas, da kažem, neke plate koje su na nivou Republike, da nemamo dugovanja, da nikom ne dugujemo, nismo ni kreditno zaduženi i da imamo posla i da možemo da se pohvalimo sa time. Dosta smo radili na fabrici i na uslovima rada i života radnika, tako da ćemo i nastaviti tim trendom. Ja bih želela da se zahvalim prvenstveno Ministarstvu odbrane i državi koja je prepoznala sve to i ulagala u nas, pomagala nam i sa investicijama i sa drugim pomoćima, tako da ovom prilikom bih želela i da se zahvalim prvenstveno ministru i državnom sekretaru